Janez. Janez. Janez, imaš super patike, majke mi. E, hvala, matore. E, a znaš da sam kupio jedne patike danas, znaš kakve su? Do jaja. Do jaja? A što tak duboke? Troši se, ima se, može se. A kad ćeš meni vratiti 20 eura? 20 eura? Mhm. Šutra. Šutra. No, kad god ga pitam, ja ne znam, viće šutra, šutra, šutra. Pa neću da te lažem, ja da ne bi. Nijesam ti ja od onih ljudi koji danas kaže jedno, a šutra drugo. To... Ljudi, vi pričate o 20 eura, ja spat, imam problem. Aj ti je. Neki dan sam kupil muco i koje je na kraju crklo, ne? Pa normalno da je crkla kad si je kupao. Čim si je kupio, odmah si je uhvatio da je kupao. Ama, bila nije crkla dok sam je kupao, nego dok sam je cijedio. A daj mi 5 euro za izauro. Šta? 5 euro za izauro. 5 eura za izauro? E. Pa nema mala sitno. Evo ti, Karmen, ti znaš da ti ja vas da... Da, pa, evo ti 20. 20 euro za izaura. Evo ti 20, ajde, čera. Evo ti izaura. Čestitam, postoji. Kako me zajeba, pa što ću s njom, jadno? Ide bi ga. Niko, ajmo da igramo spet onu moju igru. Kakvu igru? Pa ja se skrivam, ti me tražiš, razume? A če te najdem? Če me najdeš, ja te kresnem, razume? Kako vam kresnem? Ej. Ako ga ne najdeš? Ako me ne najdeš? Ama bit ću tu ispod klupe. Karmen, nikad ne ukapiraš. Ček samo da ne čuju ovi nešto da te uprašam, razumiješ? Da. Imam problem, razumiješ? Reci. Poručio sam se prije 5 mjeseci, a dobio sam od troka prije 4. To je mene nešto sumnjivo, Karmen. Pa kaj ti je sumnjivo? Pa je to moje dijete, 100%, a? Pa normalno da je tvoje, 100% tvoje. Mislim, da ti se ja udvaram i to... Me usvajaš, kaj? Ne usvajam te, nego vidi. Karmen, nije si ti ja muškarac za jednu noć, razumiješ? Ne. Meni je dovolj jedna ura. A vidiš, meni nije. Snađi se, nego... Sve hoću nešto da te pitan, gledam te ovako... Poprašaj, kaj? Ne, kako si lijepa, zgodna, prsata, razumiješ? Bili ti mene pozirala naga, a? Pa kako pa se, jes nisam noben model. Pa nijesam ni ja slikar. Bježe mene samo. Ma kaj? Jel imate? Prvojem. Kaj? Prvojem. Kaj? Stigla je jedna obavijest na tvoje ime. Za mene? E, od ravnatelja Vajdja. Kaže, poštovani, obaveštavamo vas da se školarina od sada određuje po dužini polnog organa. Po dužini polnog organa, macane. Što duži veća vam je školarina, sa zadovoljstvom vas obaveštavamo da je od sad vaše školovanje besplačno. Piko. Ja? Koliko je ura? Za 10 minuta bo 8. A ne pitam te koliko će biti za 10 minuta. Ja da ne, koliko je sad, sati? Halo, stara. Stara, vozda, kako je, ba šta ima? Ima će vapa. Super. Ostavi za mene jednu. 10 upola s lukom. Stara, profesorica me pohvalila. Jeste, super. Rekla je. Svi ste magarci, ali ti si, Fiko, najveći. Hoću čuvati se, vozda. Keke moron. Vozda. Ćao. Karmen. A? Ja moram nešto da te uprašam, ali jednom i nikad više. Pa uprašaj, da. Slušaj. A? Bili se ti udala za mene malo, onako. Za tebe? Za mene. Malo? Pa malo, 5 dana, pa poslimo. Ma ne bih, pa daj, Đuro, ti preveć srkaš. Srkam? Da. Pa srkam, naravno da srkam, a i ti se šminkaš. Ko ti kupuje šminku po 50 eura, dajem svaki 5 dana, 50 eura. Daj, Đuro, pa daj, se šminkam za to da bi bila tebi ljepša, ne? Jeli? E? E tu di ja spijem da bi ti bila meni ljepša.
Ej, Đuro. Kaj ti delaš tam ko greš u tiso svojo Črnogoro domov? Domov u Črnogoru? Karme, ja sam ti potapljač. Potapljač? Ronilac, pošto ne znam da plivam, ali znam dobro da ronim. I vadim ti školjke iz morače. Kakve školjke u morači? Misliš da nema? Ne, ni školjka. Kako nema, ženska glavo. Školjka od fiće. Školjka od golfa, školjka od ruta, ti ima i koliko hoćeš. Samo da vam kažem, pravi za pravi, i ja volim, obožavam školjke. Jel? Ti? Koje? Srednjoškoljke. S tim glupim fazonima, ajde. Šta? Ne mogu te gledam. Kaj je tebi, čovječe? Ajde. Što ti je, što si, zakaj si ti tak nervozan? Pa juče uopće nisi bio tak nervozan, bio si fin i normalan, koliko ti možeš biti normalan. Čuj, Hrvoje, juče sam smjestio starog, kako da ne budem nervozan, smjestio sam ga u DMČ. U DM? A kaj ti je to DMČ? DMČ? Ej. Dom mlitavih čuna. Evo ga, gdje si ože, bog? Jesi, Jana. Kaj? Jeli? Tam jesam Batukej. Ti Busanc? Ja? Posluši me, nekaj sem razmišljal. A si ti včeraj odal kontrolko? Jaz sem kako nisem predal. Predal sem prazen list. Preklet idiot, jaz sem tudi dal prazen list. Zdaj bojo pa mislil, da sem od tebe plonkal. Daj, gdje si ti od mene prepisivati? Carmen, moram još da ti kažem. Raspitiva se moj brat za tebe. Jel ga brata rođenoga, razumiješ ti mene? Super. On da te vidi sad. Ika koji bi te pocepao, odmah, razumiješ ti mene? Odmah seks, žbunje bi te poveo i danga, danga. Super. Ali ja nijesam takav, Carmen, razumiješ? Ja nijesam takav, nego ako daš, daš, ako ne daš, ništa nikom, šta ću ja sad, a? Pol pa noć? Je. Ništa. Pa da ćeš, pušti. Bravo! Kak ste, kaj? Dobro, hvala! Dobar, zgledate! Sedite, prosim. Zahvaljujem. Enega pogrešam. Sedite. Pogrešan. Če furijo pogrešate, koga o te pogrešam? Đuro! Mi Slovenci smo tukaj. I mi Hrvati. Nekdo fali? Kdo fali? Fali Fiko. Če fur? Fiko je zmanjkal ga je. Fiko! Prvo, dobar dan. Izvinjaj se, pri srcu, ja sam malo kasnio. Kaj pa se s vami dogaja? Zima je zunaj, niste opazili da je hladno? Pa jest bi ona zima, ali znaš kako ostalo mi lijeka protiv prehlade od prošle godine? Pa rekao ko da se ne baci, onako se malo... Hajde sedite, lepo prosim. Joo, men se bo nekega dne tko s vami zmešal. Štejte. Prosim, Janez. Vam nešto lijepo da vam povedam. Čujte, ja sam vas sanjao. A res? Kaj ste pa sanjali? Divan san, kao ja sam vas dobio na poklon. A res? Da, ali biste bili puška. Puška? Divna puška, dvocevka. Htio sam da vas okačim na zid, tak ste bili. In ste me prbili gor na zid? Ne, niste mi se uklapali u interijer, pa sam morao da vas opalim. Janez! Se lahko sramujete, lepo vas prosim. Učiteljica ima je Fiko pesmicu, pa hoće da se izvuče. Fiko, ja sam slišala da ba je da so vas tudi zaradi nekih pesmi, ki ste jih vi pisali, vrgli iz šole, a je to res? Res, seveda. Profesorče, to je jedna pjesmica onako bezazlena, bez veze onako. Hajde da čujemo. Kašna, hajde da slišmo. Hoćete da čujete? Ja. Čifur. Daj, bolam, dajte mu keca, profesorče, miješa mi se, ja taman odgovaram. Ako me dojepu resnic, paze. Prosim. Ti. Ja mislim da bom danes, da me boste danes prepeljali do tega, da bom jaz slabe volje. Tako da lepo prosim. Super, ne, tako. Carmen, ne gledaj me tako. Carmen. Ne, tršica, slabe volje. Može pjesmica? Prosim, Fiko. Mene babo pita da li volim Tita. Ja kažem, babo, ja sam mali balija. Moje Tito, Alija. Fiko. Voli pesmica. Fiko, usedite se. Čifurska pjesma. Usakla popoja.
Kad je već Jane spomenuo da je nešto sanjao, i ja sam isto strašno sanjao. No kaj ste pa vi sanjali, Geđo? Hajde, sanjam, slišim še ja vaš san. Odjednom onako ja zaspo, bio umoran i vidim u snu strašno. Šta? Hašim Tači u loncu, puno vode, krčka se ona voda, šargarepe unutra, cvekle, peršun, paškanac, svašta nešto začina. Onda Milo Đukanović visi iz aviona, Stipe Mesić sav rastrzan, jedna ruka tamo, jedna ruka vamo, dlake one malje, one na treću stranu, katastrofa, Jadranka Kosor, pola konj, pola žena. Da, i kako se završio san? Ne znam kako se završio san, ali počeo je strašno dobro. Sve detalje ste si zapomnili samo kako se je končao u panel, kaj? Ne znam. Pa verovatno se ovaj skuvo, ovaj... Dobro je, Geđo. Se veda, to je budal. Večeras ću da sanjam opet. Hvala, u redu. No, super, boste nadaljevanje povedali pol, ne, jutri. Ne dozvoljavam da mi se pominje ime moga predsjednika u ovakvom kontekstu. Ja protestujem. A ovo sad što ću da vam dočaram, da vam ispričam, to nije san, to je java. No, da slišim. Prostori ste da vam ispričam, ljetos na more. Kad je moj gospon predsjednik Milo Đukanović bio na plažu u Budvu, pa tako leži, sunča se, a pored njega, profesorice, jedna divna dama, jedna Hrvatica, potrbuške legla, tangice, a ono, one dvije ritkice, profesorice, izašle onako, razumijete, dvije guze, a na dvije guze naslikano crveno srce veliko na jedno i na drugu guzu. Jedno na jedno, drugo na res. Na ritkicu. Na ritkice, na dvije ritkice, profesorice. Se vede. Gleda, Milo, koji je švaler, inače, profesorice, kaže, mala, da imaš još jedno srce, bila bi ko Radenska tri srca. Ona njemu kaže, pa dobro, da li biste me možda popili? A Milo kaže, ne bi vala djevojko, nego bi te zaprlo da ne izvjetriš. Joj, čurano. Vi maste tut same take. Kako bi ovi predsjednik, Eli Hrve? Kaj? Na čemu je onaj tvoj, onaj spomenik, ono na... Na čemu je ona? Pa na konju, naravno, kako to ne znaš. Na konju, je li onaj Ban Jelačić? Da, da, naravno, pa na konju. Pa znaš kako ga mi u Bosni zovemo? Kako? Šerif Konjević. Naš pahor, ne, Borut, Borut. Pa Borut. Kaj je pahor, Carmen? Kaj je pahor? Predsjednik, ne. A, predsjednik česa? Pa Slovenije. Kako je pahor predsjednik Slovenije? Kaj pa je potem takem Danilo Turk? Pa predsjednik. A imamo dva predsjednika. Pa premije je, en je predsjednik, oni si delio tam te. Pa dej mi mir, pa te će te hoćem uprašat nekaj, te uprašam. Te uprašam, če vi veste, ktera je najljubša žival našega Boruta Pahorja. Ne bi vedla. Katera? Je kamela. No, to zato, ker je od Gaddafija dobil zdaj kot zdarijo. Pa je normalno, pa una kamela je zdaj v živalskem vrtu, se ne more imeti doma. Zakaj pa mu je kamela? Zakaj je dobil kamelo? Ja. Zato, ker je to edina žival, ki ne bi dehidrirala med tem, ko on drži govor. Pa daj mir, pa daj mir. Ne boš žala našega državljana. Pa daj mir. Borut pa lepo govori. Da je potporo vam žlebokracan. Ajde, tišina. Joža je u pravu, to je sveći fur, doći fur. Ama kdo men kaj lepga zapovedat? Ja lepo, se veda ja i Hrvoje smo spremili jedan igrok kaz profesorice da bude politički nivo. Teatar. A bi još ta pokazala? Igrali smo u City teatar u Ljubljano, u onaj BTC, onaj centar. Sve skupo u pičku materinu. Da nisam pokrao nešto, bio bi gotovo. Evo, učitelji, ja ću, taj igrokaz se zasniva da sljedeće. Ja ću da budem Rugova, Ibrahim Rugova, najpredsjednik, što je, on je umrio. Umrio je od smrta. Upatio ga je učiteljice infarakat. Infarkt, srčni infarkt. Jes,
kakav god daje taj parakat, ali od srca je. Od srca do zadnje. Zajem, hvala bolje. I ja ću, učiteljice, Cereda da budem Ibrahim Rugova, a Hrvoja će da bude Bog. Bog! E, sad će da čujete kako Bog priča. Prvi put će da čujemo. Priđi malo vamo, Hrvoja. Ne, ne, nemoj ti da se mešaš u naši igrokaze. Ali možemo, učiteljice? Lepo prosim, lepo prosim. Aplaus! Ajmo aplaus, ajde! Gospodine Bože, ja sam Ibrahim Rugova, el mogu da uđem u raj? U raj? Pa misliš da se to tek tako ulazi u raj? Nešto mi je poznat glas u pičku materiju. Gospodine Bože, pa ne znam kako se ulazi u raj. Ja sam Ibrahim Rugova i zaslužio sam taj raj. Se veda. Možda, možda, ali prvo moraš da dokažeš da si baš ti taj Rugova. Kako da dokažem da sam Rugova? Hoću li kako? Evo sad ću, evo na primjer, kada je dolazio Einstein. Einstein. I kaže, ja sam Einstein, primite me u raj. Ja kažem, može, ali moraš da dokažeš da si Einstein. Da dokaže da je Einstein. On ovako iz rukava istrese formulu jednu, formulu drugu. Ja kažem, dobro je, u redu, vidim da si ti taj Einstein, ajde ulazi. Ali ja imam kratke rukave, ne mogu iz rukava da... I posle toga dođe Picasso. Kaže, Picasso. Ja bi u raj, svi bi oni u raj. Ja kažem, može, ali moraš da dokažeš da si baš ti taj Picasso. Picasso. On izvodi ovako opet iz rukava četkicu za 3 sekunde, jednu sliku, drugu sliku, Gerniku ovako istrese. Ja kažem, dobro, u redu je, vidim, ti si taj Picasso, ajde ulazi. Ali, gospode Bože, ko su taj Einstein i taj Picasso? Au, ti si taj Rugova, vidim ja, ajde ulazi. Bravo, Demi, bravo, Hrvoja, to leblo, lepo, ja. Se veda, petita. Gospa profesor, to su njihove fore. Ja. Ne. Ne. Kako ne? Pa svi smo u slovenski državi, još ću hotu kaj povedati, on povedal. A ti li Hrvati pa Albanci pa lahko govorijo kar koliko. Tako, povej jo, Ža. Jaz bo zdaj povedal, a jetko. Tako je, se strinjam, čeprav se ne strinjam. Amam, jaz občutek, da se ti kregaš z mano slučajno. Ja, kregam se. Jaz sem sam tako glasno govorim. Prosim, da se pred razredom opravičiš. Opravičujem se, ker ste čefuri. Poslušajte, gledajte. Jaz, gledam tega Hrvata, sem se spomnil na eno anekdoto, pa vas vprašal. Jaz sem bolj tak tehničen tip človeka. Razumete? Pa dajte vi meni povedati, če veste. Zakaj gre vsak avto, v katerega se usede Stipe Mesič, hitrej? Ne vem. Pa kaj? Ne vem. Ne veš, a? Ker se mu mudi. Jaz povedal, zato, ker ima eno konjsko moč več. Tako je. Sedite, Joža, sedite, prosim. Ja, vredi za trojču bolj. Sedite. Suljo, tekma bo zdaj. Kmal. Kaj bo? Tekma bo kmal. Tekma? Tekma bo kmalu, vidim, da ste oblečeni v dres. Ja, seveda sem oblečen. Ja mogu dokazati da i od njega znadem bolje ispričati bajku i da bude još, da bude čudnija i misterioznija nego bilo koja bajka koju oni znaju ispričati. A daj, nemoguće, jes upam stavit. Ne moš. Jes tu stavam. Ne moš. No, da slišmo. Hoćete da vam dokažem? No, daj, da slišam. Evo ovako. Jednom davno bio jedan veliki, prelijepi, pošteni Hrvat. Dobar, dobar, znao si. Dobar je, dobar je. Ubiju si stavao. Ne moram, ne moram. Pošten Hrvat, pa to je to, to je to. Tome se radi, sram vas bilo. Sidite se, jadlala, ihu. Učiteljic. Joj, prosim, ajde mi. Prosim i ja, učiteljice. Ja da vam kažem. Moj da prosiš, delaj. I deljam i prosim. I se veda. I učim. On ima vedno tako reče. Tako reče. Ganka mu je rekla da gre delati. A nam je vedno tako reče. Ja. Nemoj da prosiš to. Ja, učiteljice... Prav je, Carmen, pravo maste. Je. Se veda. Ovaj učiteljice tači, kad je bi... On do sada, ove, što su oni poželjeli da pričaju sa nama u vezi Kosova i to je jedna stvar. I oni kada počinju to razgovori, kad se uključe kamera, oni mu se namršte. A kad isključe se kamere, njih baš ih briga sve i Tačija i toga Tadeća.
Ali pokvarenost srpska nema granice, učiteljice se veda. To je toliko kvarno da je to čudo jedno. Pa čudo, pa čudo. Kaže Tači Tadeću, jesi li mi rečio da idem pre 3 godine u cilj na more? Ovo je kaže, sam ti kazao, rečio sam. Sam ti rekao ja. On kaže, pa jesi bio, bio sam i žena mi je zatrudnela, kaže Tači. Pa kaže, neka je srećna. Jesi mi rečio da idem pre 2 godine u Terme Čatež? Da. U Sloveniju? Ja. Pa jesi, dobro. I šta je bio? Kaže, žena mi je zatrudnela. Opet. Pa gde mi sad predlažeš da idem? Kaže, pa idi sada u Tursku, u Anataliju. A Tači kaže, dobro, idem, ali od sad i ženu vodim sa sobom. Ja znaš kako se zove vrba bez šiptara? Ne. Kako? Žalosna vrba. Pa veste kaj je Geđo, pa vi ste pa tačan nacionalist da to pa neki nevjerojatan ga nosi. Ja nacionalista, a se veda nije. Ne, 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 Geđa nije. Ja no reste nacionalist. Geđa je u redu fan, pove pač kuku kar misle, lepo vas prosim. Nije, tako je. Hvala, hvala kolega. Stvarno, ja nisam nacionalista, a i veoma sam skroman čovjek. A res? Je, ima skromnu pamet. Ste pre žele, ubanih želji imate u življenju. Ja imam samo 3 želje u životu. Katere? Prva želja mi je da mi Jadranka Kosor bude majka. Dobro. Da mi, kako se zove? Josipović. Stipe Mesić ili još, ne vem, Stipe Mesić da mi bude tata. Očko. Očko. Dobro. A treća da mi... A treta? Treća da mi umru i otac i majka. To su njegove želje. On ni nacionalist. I on je rekao da ni nacionalist. Je, profesorka, jesam, ajde, jesam malo. Dobro, sedite, prosim. Želja su jedna. A lahko jaz kod profesorica nekaj vprašam, prosim? Ajte, čeže morda. Red bi bio. Seveda. Prvo je, a vi se še kar bavite z tem prevajalstvom in to? Jeste, točno, točno. I to se velikom ozbiljnošću. A res? Pa mogu li, evo, primjer jedan. Prosim. Znate li kak se kaže ovca? Ovca? Ovca. Dakle, čisto rumsko... Četvoronožno platobrkalo. Ja da ga pitam nešto. Kaj? A kako se kaže čobanin? Misliš pastir, čobanin? Da. Čuvar čistog rumskog četvoronožnog platobrkala. Mogu nešto ga zamolim? Prosim. Da na hrvatskom otpeva pesmicu Čoban tera ovčice. Da slišno. Čuvar čistog rumskog četvoronožnog blatobrkala, čuvar čista četvoronožna rumska blatobrkala. Dobre, kako je. Lako lani, bjeri, bjeri, bjeri. Sve se može kad se hoće. Nasmijam je ovaj Hrvoje, profesorce, moram biti samokritičan, ja isto, svi fale svoje predsjednike ovdje. Ja moram svog malo da pokudim. Ovog mog, Harisa Silađića. Jeste, profesorce? On kad uđe u prodavnicu, on ništa ne dira. Ništa proizvode one, ne dira. Ja za kaj? Zato što tamo piše neto. Amo ne boste varani, ne boste. Mrbit ti iz juga ne veo da mamo mi zde nov stadion, ne, u Ljubljani. Tamo ja stadion. Ja, no, župan Zoran Janković je na redu stadion. Ja. Zepa vas neke uprašam. Kako lahko prepoznaš policaja u civilu, tam na stadionu ke je poln, ke je taužen ljudi? 30.000 ljudi. 30.000 ljudi. A recimo 30. 30.000. Kako policaja u civilu? Ne vedem. Jas ne bi vedela. Kako pa? Kako? Kako? Pa teško. Njega lahko dobeće. Đuro, Đuro, prosim lijepo. Izvidi, ja, da, mi je iznervirao Fiko, pa posluću ja, ti drži reć. Ajde, držim riječ. Da li se zna učiteljice, vi kao devojka, kao lepa žena, kao misica, kao pevačica, kao mislim to, da li znate da kuvate? Hvala lepa. Pitanje. Da kaj? Da kuhate. Kuhate.
Pa znam, ja znam sve. Da, ja sam pravi multipraktik. Vi znate da kuvate, a moja Šukrija zna da meša. Ona mi neće prošla. E, Šukrija mi je naučila. Da li znate, ovo je recept, on je preuzet iz slovenske novice. Ja? Jes, bio je na naslovnu stranu. I naslov je bio, kako se kuva bosanska glava. Recept je dobio nagradu za Guinnessa u onaj knjigar... Bosanska glava. Bosanska glava. Evo ovako. Ja sada ću da vam sve... Kako? Kažem. Uzmete jedan šporet, kako vi kažete, gorenje, po mogućstvu da bude gorenje. Štedilnik, gorenje sa 4 pljoće. Ali vama vam ne trebaju 4, nego 2. Prve 2. I sada na onu ljevu pljoću uzmeš jedan onaj ljonac, kako se kaže, taj ljonac, jeste, i napuniš ga vodu i tu staviš jedan kamen iz Crne Gore. Kamen. A u drugi ljonac, koji isto ima vodu, sa desnu pljoću, gorenje od štedilnik, uzmete i stavite bosansku gljavu. I znate kako se kuva bosanska gljava? Pojačate na najjače. Kad, da vam kažem, kamen omekša. Bosansku glavu kuvati još pola sata. Još pola sata. Zašto ti ima profesorče, pa ne moljaću. Ne moram, ja s tega ne moram dovoliti. Ja s tega ne moram dovoliti. Ajde mi, prosim da se usedete. Samo da vam nešto kaže, da vam skrenem pažnju. Ovakvih priča ne bi bilo, profesorice, da su ovi Bosanci, Hrvati i ostali poslušali Sloboda Miloševića u Dayton. Ne bi dolazila profesorice nikad. Čeđeli Slobo, Tuđman i Alija u Daytonu na pregovore. Razumiješ? I kaže Slobo, ljudi, ajde da ne ratujemo, da mi lijepo posadimo svi po jedno drevo miru. To je ono drvo mira, što raste u miru. Drvo miru. Drvo miru. I kaže, brate, i svi idemo kući. Oni kažu, Boga mi, Slobo, ajde. Kaže Slobo, evo ja ću prvi... Ja ću da posadim brezku. Skočiše Franjo i Alija. Ne slažu se. Šta je bilo? Ne sviđa nam se brezkva, veli. Što u riječi brezkva ima ona riječ bre? Tako ne gora Hrvatima i ovima Bosancima. Kaže, slobajte vi. Kaže Franjo, znate kaj, dečki, ja ću da posadim kajsiju, ne? Kaj? Kajsiju. Kajsija. Skočiše Slobo i Alija sad. Oni ne daju, profesorice. Pa ne sviđa im se riječ kajsija, ima ona riječ kaj. Kaj. Ja? Veli Franjo, ajte vi. Veli Alija, šta vam je jebao mater, bolo šta svađate ovaj njegov zeleni? Šta ti je bolo, nego ja ću da posadim vinovu lozu. Ajde. Ja. Ova dvojica se gledaju, nema ništa sumnjivo. Posadi. Posadi ono ko šest uveče vinovu lozu. Budi se Slobo, ujutro ko šest zove Franja. Kaže, Franjo, jesi li vidio kako nas je zajebo Alija? A kaže, za kaj Slobo? Kaže, posadio je vinovu lozu. Pa kaj fali? Šta fali? Em je zelena, em se obrezuje. Dobro, ja nemojme više braniti. Iz pet na račun Bosanca, ovo je slište to, Fiko. Gospod profesor, jaz bi, če lahko... No, prosim, Suljo. Prosim. Meni ga tuže malo na živce, ti politični pa vse. Bravo. Pa Hrvo je začel tako lepo prevajati, pa jaz sem tudi najdel enemu svojemu besednjaku prevodenih besed, ki bih rad delil z vami. Mogoče ne veste, mogoče pa veste, kaj je arhitekt. Kdo je arhitekt? Kaj je arhitekt? Kdo je arhitekt? Kdo je? Vam bom jaz povedal. Oseba, ki ni bila dovolj moška, da bi bila inženir, a ni dovolj peder, da bi bila dizajner. Imam še enega, za programerja. Veste, kdo je programer? Ja, kdo? Oseba, ki ti reši problem, za katerega nisi vedel, da ga imaš in to na način, ki ga sploh ne razumeš. To je programer. Seveda, ja ne razumem, seveda. Lepo ste to povedali. Nekaj pišem v prostem času, pa sem hotel z vami deliti. Hvala lepa. A ste mi razumeli, kaj je rekel? Niso razumeli. Jaz nisem razumela. Pa Čefuri, a ste vi nehal s temi Čefuri enkrat? Ali ne moram vsaz ga posebej klicati Hrvat, Srb, Bosanc, da jih dam vse v enko? Vse te ljudje imajo imena. Niso oni krivi, gospa profesor. Tako pač je. Joža, obirte se. Joža je upravo. Da li znate kako je nastao Srbin? Kako? Kako je nastao Srbin? Ja, kako? Magarac abortirao.
Kad si već kod životinja, znaš koja je razlika između mrava i Srbina? Koja? Pa mravu ne možeš da popušiš, ali Srbinu možeš. Za Hrvoje, mame, jedno uprašanje za te. Ti mi izgledaš tako pametan. On samo izgleda. Pa, izgleda, ali razumeš, intelektualac. Daj mi povej, pr seksu, a ne, maš seks, moški in ženska, Janez, to za te nešte. Moški in ženska, a ne. Kjero pozo moš izvajat, da narediš grdga otroka? Da narediš grdega otroka. Grdega otroka. Grdo kjera poza otrok mora biti u igri da se naredi grd otroka? Jes, ružno dete. Ne veš? Doista ne znam, kako? Pa pojma nimaš. Pa kako ne veš? Prideš domov, prašaš mamico. Pa jođano! Prašaš mamica, prašaš mamica. Hrvo je bil tako grd otrok da ga je mamica morala sfračo futrat. Ti si bio toliko ružno dijete da ga je pop krstio pištolju na vodu. Po srce, Hrvoje kad stane na vagu, na njoj piše, nastavit će se. A se vam ne zdite malo pretiravate? Mi mimo grade nismo v živalskem vrtu, ampak smo v šoli. Ama jesmo, kak nismo, pa vidite kak je ružan. Pa čujte, on kad uđe u zoološki vrt, slonovi mu sami bacaju kikiriki. Janez! A kad Piko... Ja Madonna, Janez je propovedao. A da vam kažem, a ovaj ovdje Suljo je toliko mali da mu se noge vide na sliku od vozačke dozvoli. A Piko, kad uđe u zoološki vrt, oni odvratni zeleni gušteri kad ga vide, kažu, gdje je zbolan burac, gdje je mali. Ja ću ga razbiti poslije časa. Imate u što moje dovoljenje, ampak po uri, lepo prosim. Znate da ide mi ponekad ide u zoološki vrt i to go. A ja? Go. I onda... Ne zna zašto. Ja se veda igram karte. Ja? Ono, poker. I da ne golfate ste goli. I kad izgubim pare, ja budem go. I tako. I ljandaram po zoološkom vrtu. I kad ide na slona, slon ga pita, jeli majke ti, kako dišeš na tako malu survu? Nije mali, tako, vozine. Hajde mi. Prosim. Kad Viko uđe u taj živalski vrt, ufatio ga jednom čuvar kako plazi jezik zmijama, sve ovako, on je druga. Veli mu čuvar, šta ti je bolest normalan, šta plaziš jezik zmijama? On kaže, šefe, one su prve počele, jebo majku. Pa nije čudo što mi u Bosni za Crnu Goru kažemo, jebe zemlju koju kokoška prileti. A ne, nemojte tako, ja znam, čujte, kad je u Crnoj Gori najviše izginulo ljudi, to je bilo 48. posle drugi svjetski rat, kad su uveli strujo tamo, znate, od sreće su ljubili žice. Ovo nije tačno, profesorice. Tačno, izginuli smo Crnogorci hrabro i ponosno u drugom svjetskom ratu. I to kad su nas učili, profesorice, da bacamo bombe. Na neprijatelja. Pa učili su nas, kad otvorimo bombu, držimo u jednoj ruci i brojimo do 10. Jer tad smo najviše izgubili jajca, profesor, za vrijeme drugoga svjetskog rata. Seveda. Jeste, profesor. Evo zašto. Držimo bombu i brojimo do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oj, to smo u raj. Još me boli kad pomislim, profesor. Slažem se sa Đuru, a ja vam imam istorijski podatak. Kada je najviše Bosanaca izginulo u Crnu Goru. No, gdaj? Na trajekat, učiteljice. Što? Pokvario se trajekat, onaj kad ideš iz Tivta za Feri, za Herceg Novi. I pokvario se i ovi Bosanci svi skoču u vodu da guraju, da upadaju. Tako je bilo. Piko je i kad ide po šumi, ne? Tam po hosti, ne? Hodi pa gobe nabira, ne? E, to, ko gobe nabira. E, ko gobe nabira, pa sreća medveda, ne? A Piko panika, pa beži, pa beži. A medved pravi, pa čakaj mali, da te objame očka. Dobro je.
Kar nehimo. Zdaj smo že prišli iz politike v živalski vrt, ne? Zdaj smo že dolgo v živalski vrt. Drugišnje besede. Lepo se imejte, vidimo se naslednjo uro. Ustanemo, Olika, ustanemo. Srečno. Adio. Adio, mare, adio, bilala. Ćao. Ljudi, moram nešto da vam kažem. Ove žene su vam isto kao alkohol, pogotovo ako zgodne žene. Prvo te opiju, a onda ti idu na jetru. A ova moja šukrija, što je starija, tačno je da je to kao alkohol da su žene. Što je starija, sve više liči na bure. Fiko. Je? Pajca, pogledaj to. Kaj piše u slovenskih novicah? Pa to ne možeš verjeti. Što? Što? Pomir se. Evo vidiš, tukaj piše. Vsake 3 minute en auto povozi ženska. Je res? Aha. Vsake 3 minute povozi ženska. Vsake 3 minute? Jebote, jesi izdružljiva? Da se mače. Zdaj sem se spomnil. Eno zgodbo. Zadnjič. Sem imel nesrečo prometno. Ja? In sem dobil sodnika za prekrške. Da? In moral sem v sodnici. V sodnicu, ja? Da. Tam sem šel, razumeš? In ni bilo jasno, kako je to mogoče, da sem jaz z enim avtomobilom povozil množico ljudi. Pa meni se na tebe stavljamo. Kao, zdaj ste vi krivi, gospod, to je zapor, dosmrtno. Da? In sem se moral da zvečem ven. In sem je rekel, pogledajte, gospa sodnica. Je res? Nisem jaz nič kriv. Čistnač. Jaz sin Joža, to si ti, sva se vozila po Celovški cesti, to je sred Ljubljane. Pičiva mi dva, 100, 120, gledva miške levo, miške desno, kakor naenkrat brenze odpovejo. In kaj zdaj? Ne moram zabrenzati, ne moram se zostaviti. Sej ko, moram nekam zaviti. Pogledam levo, 2 pešca. Pogledam desno, 100. In kaj? Pametno, jaz zavijem levo. Pa ko si krenil? Pa jaz sem šel levo, sem ta dva sta začela bežati med uno množico. In tako sem šel levo. Hajde, no, bježi, sulio ti si baš. Pa nisam hotel, ali. Joj, kak sam ja, ljudi, gladan. Ne znam kaj bih dao za jednu žlicu graha ili ti bilo čega. Krče mi crijeva. Bab, ti fižo jedu? Aha. A fižol od včeraj? Pa da. O, pa prid jutar. Smiješno, pa kva ti je busan, zna? A kašljem, ba, jel imaš nešto protiv kašlja? Nimam noć, sam ti kašljem. Pa me briga. Fiko! Ja? A veš kaj bi bilo, če bi vsem busancem se svetle oči? Ne vem. Ne veš ti, jaz povem. Ljubljana bi izgledala ko Las Vegas. Viva Las Vegas. Carmen, jesi čula šta je ovaj Suljo reka za Meglu i Crnogorce? Jel ti poznato to? On je reka da se Megla dviga zjutraj, a Crnogorci u podne, a meni se na tebe dviga svaki minut. Ma daj si nasraman, bej. Ja nesraman. Ma bej. Ja nesraman. Sad ćeš ti da vidiš ko je nesraman. Fiko! Ja? Da te nešto prašam. Bi li kresnuo Fiko kozu za 1000 evra? Šta? Bi li kresnuo kozu za 1000 evra? Džura, ban. Gdje da nađem 1000 evra, jebo. Digli kredit, budalo. Jem jaz posodil, sam će još kresao tiste svoje dal u Bosni da naoš hran hladu. Ti še šeđija, nemoj mi... Gdje si gdje, Džo? Gdje ste bre, kako ste? Živam. Bog ti pomogao. Njemu ni Bog više ne pomaže. Jeđo. Vidim, lijepo si raspoložen, baš mi je drago kad te tako vidim. Ja, volim kad se češim. Kad si već tako lijepo raspoložen, mogu li ti malo upotpuniti tu tvoju pjesmicu koju si pjeval? Ajde, baš me zanim. Tu baš i čuvenu.
igrale... Igrale se delije, nasred jajne ćelije, a onda su delije, strpkali u ćelije, tindrite, tindrite, tindrite. Dobro sam raspoložen, ali volim ja, slušaj, volim ja kad ti mene zezneš, majke. Ozbiljno, pa mislim, ljudi smo, šta da se radi, družimo se, jest da se ne podnosimo, ali... I ovaj, ja bi tebe zbog ovog što si me zezno častio. Ti mene častio. Znam da ne piješ i tako dalje, ovaj, ali slušaj, imam kući 3 jutra duvana. Daću ti jedno jutro da mi popušiš. Ljudi, a nemojte ljutiš me, majko. Kofito sam ukapirao. Joši, gledaj, doći vam. Vići sunce, ti jeben kak, kakšna lušna blondina. A, šta misliš? Kakšna rit je bi. Vidi kako ideja da ne bi, a? Kakšni joški je bim ti sun. E, ja, Jože, ajde da je zovemo, da je kresne moja, da nođe ja i ti, a? Kako će bi oraj razbila, a? Gdje se nas bo spominjala? Odabi. Tadam! Gde ste, lepotani, stigao je Brad Pitt. A ti nisi Brad Pitt, daj pogledaj se. Pa niste mi vi baš lepotani, ne? Gde si, Jankis? Kaj, Fikori? Ljudi, moram kod doktora, sve me boli. Ma kaj, Fiko? A boli me, ja ne zbav, bio sam kod doktora juče, rekao mi je da sam impotentan. Impotentan? A ja. Pa nemoj se sekirati, Fiko. Znaš što ti je impotencija? Šta je impotencija? To ti je otprilike kad ti se mozak kurči, a pimpek se filozofira. Ljudi ga šupati, da ti odbivam. Fiko, Fikox. Ja. A si ti bio u Australiji? Jesam, bio sam. Ja bio si? Bio sam super Australija. Znaš kako ti ono, moraš puno letiti, ali dobre, super ono. Povoj mi, kašli su kengurui? Kengur? Ma tica ko tica, man, hajde.